Pa izgleda da će ovo biti prva sednica Skupštine o kojoj se raspravlja o budžetu, gde neće biti diskusije o amandmanima na budžet Republike Srbije za 2018. godinu. Naime, ono što se desilo je, prvo je suprotno poslovniku, odnosno suprotno pravilima. Vladajuća većina je 31 tačku dnevnog reda objedinila u jednu tačku dnevnog reda kako bi skratila raspravu, pa se od 31. tački, među kojima je 20 i nešto zakona i nekoliko odluka, među njima i zakon o budžetu, znači raspravu je svela samo na jednu tačku dnevnog reda i 30 puta skratila vreme za diskusiju. A zatim je vladajuća većina podnela na dva zakona koji su stavili da su na dnevnom redu prvi, a to je zakon o rebalansu budžeta za 2017. godinu i zakon o izmenama zakona o budžetskom sistemu, podnela preko 320 amandmana na ta dva zakona. Cela ideja je očigledno da kroz svoje diskusije po tim amandmanima koje je vladajuća većina podnela, da se pojede svo vreme koje je određeno za diskusiju po amandmanima. Odnosno, po poslovniku imate 600 minuta za diskusiju po amandmanima, gde predlagači obrazlažu svoj amandman. Po 2 minuta je po predlagaču, to je ukupno, ako podnesete preko 300 amandmana, to prelazi 600 minuta. Cela ideja je da na ova dva zakona praktično iscrpe sve vreme, tako da uopšte ne dođe do rasprave o zakona o budžetu. E sada, naravno da svi poslanici, uključujući poslanike vladajuće većine, imaju pravo da podnose amandmane. Međutim, par problema sa ovim amandmanima koje je podnela vladajuća većina. Evo, pročitaću vam par predloga njihovih amandmana. Recimo, na ovaj zakon o rebalansu budžeta za 2017. podsetiću, mi smo u decembru, ovo je za 2017. godinu, ovo ističe do kraja meseca. Recimo, jedan amandman gospodina Đorđa Komlenskog glasi: izvršenje budžeta Republike Srbije za 2017. godinu realizuje se tako da u najvećoj mogućoj meri bude u funkciji smanjenja siromaštva na području Republike Srbije. Ovaj amandman ništa ne menja na samom zakonu, ni jednu cifru, ni jednu apropriaciju ne menja. Praktično služi tu samo da bi pojelo vreme. Pa, na primjer, evo recimo amandmani koje je podneo na zakon o budžetskom sistemu gospodin Vladimir Orlić iz Srpske napredne stranke, a oni glase ovako: planiranje, priprema, donošenje i izvršenje budžeta Republike Srbije realizuje se tako da u najvećoj mogućoj meri bude u funkciji razvoja Republike Srbije. I ovaj amandman apsolutno ništa ne menja na zakon o budžetskom sistemu i ovakvih amandmana je nekoliko. Zatim imamo amandmane koje je podneo uvaženi poslanik Veroljub Arsić iz Srpske napredne stranke, koji glasi: planiranje, priprema, donošenje i izvršenje budžeta Republike Srbije realizuje se tako da u najvećoj mogućoj meri unapredi efikasnost finansijskih institucija Republike Srbije. A gospodin, i ovako čitava serija amandmana, a gospodin Martinović podnosi amandmane koji imaju tekst: planiranje, priprema, donošenje i izvršenje budžeta Republike Srbije realizuje se tako da u najvećoj mogućoj meri bude u funkciji osnivanja, odnosno osnaženja sistema odbrane Republike Srbije. Znači, preko 300 ovakvih amandmana. Gde je problem sa njima? Prvo, ništa ne menjaju u samom budžetu, da postoji bilo koja odredba koja menja, i onda bi imala zaista smisla dodati besmislen tekst, znači samo da jedete vreme. S druge strane, sami poslanici vladajuće većine neće glasati za sopstvene amandmane. Oni, kao što znamo, glasaju na zvonce, i to se jako lepo vidi iz svih priloga koje imate iz Skupštine i iz snimaka Skupštinske službe. Znači, preko 300 ovakvih amandmana je podnešeno. Kada poslanici, recimo, Dosta je bilo, podnose jedan amandman više puta na više članova zakona, taj amandman uvek nešto menja. Naprimjer, mi smo podneli mnogo amandmana istovetne sadržine na zakone o osnovama obrazovanja koji uvode besplatne udžbenike. Mi za te amandmane glasamo,
kada bi vlada prihvatila jedan od tih amandmana, mi bi ostala i povukli. Ovo je prilika, naravno, da diskutujemo sa građanima, da dobijemo obrazloženje od vlade zbog čega ne želi besplatne udžbenike. Kada dodamo u zakon o budžetskom, odnosno u zakon o budžetu za 2018. godinu, odrednicu koja uvodi potpunu transparentnost, i to ponovimo 40 puta, mi glasamo za to, to unosi jednu važnu promenu, a to je da vlada mora da objavi sve ugovore koji se potpisuju, za svaki dinar da objavi kome taj novac ide. Znači, nešto suštinski menjamo i glasamo za to što menjamo. Ovih preko 300 amandmana su ovde samo zato da bi pojeli vreme da uopšte ne bi diskutovali o budžetu Republike Srbije za 2018. godinu. Da ponovim, ovo je protivno pravilima i protivzakonito zato što su objedinili 30 zakona u jednu tačku dnevnog reda. Da su ostavili svaki zakon da bude posebna tačka dnevnog reda, onda nikom ne bi ni smetalo da imaju 300 amandmana, produžili bi diskusiju u Skupštini, to bi bilo sasvim u redu. Međutim, pošto su objedinili sve u jednu, onda su praktično sprečili diskusiju i to sprečili je nezakonito. Ovakve stvari jasno govore o tome da vladajuća većina uopšte ne misli da je potrebna opozicija, da je potrebno bilo gde da se diskutuje o bilo kom zakonu koji podnose, da se diskutuje o amandmanima opozicije i da u tom nekom dijalogu jeli potvrde svoje stavove ili odbrane to što odbijaju zahteve opozicije. Nažalost, ono što imamo na sceni je gušenje bilo kakve diskusije o bilo kakvim smislenim promenama. Da ponovim, ovo izgleda prvi put u istoriji parlamentarizma u Srbiji da se budžet donosi tako da vladajuća većina hoće da spreči bilo kakvu diskusiju u pojedinostima o amandmanima na budžet Republike Srbije za 2018. godinu. Ako imate neka pitanja, izvolite. Hvala, mi ćemo ove amandmane ostaviti medijima na stolu da mogu da ih pogledaju nakon ovoga. Hvala.